Godinama slušamo o Kosovu i Metohiji, ali suštinski koliko znamo o istom. Ceo postoje Bila Clintona i... I došli smo na čuveni Gazimestan. Ekipa Kvora. Džamija, Mula Veseli i Saborna crkva cara Uroša dele dvorište. Prvo pitanje koje se nameće. Kako žive obični ljudi? Fokus mog putovanja bit će baš oni. Probaću da saznam o njihovoj svakodnevici, načinu života i izazovima sa kojima se susreću. Biće reči o druženju, tradiciji, prirodi i običajima koji mainstream medijima nisu zanimljivi. Prolazim Niš, idem prema Vranju, Bujanovcu. Znate da ste u Leskovcu. Pogledajte samo ove silne plastenike. Paprika, ajvar, bato moj. Evo ga, približavam se Bujanovcu. Boga mi, malo veća gužva. Evo ga, integrisani administrativni prelaz. Kao da svaka porodica drži benzinsku pumpu, da je to ovde glavni biznis. Evo, Fama Petrol. Ovde se ljudi bave poljoprivredom. Dosta ima ovih prodavnica nameštaja. Sa tim su opsednuti. To je bukvalno na svakom ćošku. Prvo veće mesto kome se približavam je Gnjilane. Dosta novih zgrada. I prva crkva od administrativnog prelaza. Prva stanica na mom putu po Kosmetu, selo Parteš, crkva Svete Trojice. Da vidim da li je otvorena. Nastavljam put dalje prema Klokotu, Vitini. Mesto Klokot. Evo je Šar planina, ljudi. Boga mi, beli se. Vrhovi su pod snegom. I dobrodošli u Štrpce. Evo me, posle nekih 5-6 meseci opet ovde. Planinski vazduh, obožavam ovo. Malo da klopam nešto, pa da sutra krenemo u obilazak. Šopska salata sa šarskim sirom. Dimljeni vrat, punjena vešelica, kupu salate. I ono što ja mislim da je najbolje pivo u Finskoj Jugoslaviji, Pečko, na albanskom Beja, kvalitet, ne boli glava. Živjeli, šta da vam kažem? Dobrodošli u Štrpce. I dobro jutro, ljudi! Evo, posle burne noći, došlo je vreme da obiđemo Brezovicu. Najturističkije mesto možda tokom zimske sezone. Prošli put kad sam bio ovde, malo je bilo vremena, mnogo toga, ali evo, nekih 5-6 meseci kasnije, da, konačno vidim Šaru u onom punom sjaju. Veoma lep dan. Vrhovi su pod snegom. Prošli smo selo Brezovicu, sad smo već u ovom vikend naselju. Ima dosta privatnih kuća, hotela, restorana, privatnog smeštaja. Parkirali smo se, sad ćemo možda nekih jedno 300-400 metara da ispešačimo do samog ski centra. Nažalost, ona surova istina Balkana, tako i ovde, da se nacionalni park, to jest delovi nacionalnog parka, privatizuju. Prave se mini hidrocentrale, te uništi totalno ekosistem, kompletnu floru i faunu, što je realno tragično. Najviša tačka ovde na Šari je Ljuboten vrh, ako se ne varam.
Ski centar Brezovica se nalazi u nacionalnom parku Šar planina, koji se prostire na 22.000 hektara. Osnovan je da bi se zaštitila priroda. Ovde imate veliki broj kafića, restorana. Nije sad velika gužva, jako je nedelja. Fantastično. I sa funikularom možete da se popnete gore. Priroda deluje toliko moćno. Malo sam spavao sinoć, ali me odmah regeneriše. Stvarno je vrhunski. Pirka vetar, sija sunce, onako idealno za uživanje, a boga mi i za snimanje. Plašio sam se kako će biti vreme, da li će biti magle, zimoća ili šta već, ali vrhunski je. Ne znam sad kako je skijašima, u kom je stanju ovaj sneg. Šara mi je onako stvarno ozbiljnija planina za one profi skijaše. Strmije je. Sad ako ste početnik, preporučio bi vam prekopaonik, ali ljudi koji su dugo u skijanju, Šar planina definitivno. Popeli smo se na sam vrh. Pogledajte ovu lepotu, ljudi moji. Ovde se još zadržao sneg, ali lagano se topi. Ono doljeni što vidite je Uroševac. Albanci ga zovu Ferizaj. U samom ski centru Brezovica održano je nekoliko takmičenja u alpskom skijanju. Evo ga, dole je selo Brezovica. Mnogo lepo izgleda ova Šara. Ono što je interesantno da Brezovica nije poznata samo po skijanju, već i po panoramskom razgledanju, planinarenju, pešačenju. Znači, aktivni turizam. Konačno mi se ostvaruje san da se susretnem sa Šar planincima u njihovom prirodnom staništu. Idem kod porodice koja se bavi uzgajanjem Šar planinacama već 3-4 generacije. Oni su autohtona vrsta u ovom području Šar planine. Ima ih u Albaniji, u Makedoniji. Pogledajte kakve su ove kamene, stare kuće. Kada ste u Štrpcu, ono što je negde i simbol Šar planine i ovog kraja su ovi predivni psi. Kako je jak, moćan. Ova porodica se inače bavi uzgajanjem i prodajom. Oni bukvalno mogu sve da vam završe od papira ako želite da kupite neko štene. Cena je, čini mi se, oko 200 evra. Neustrašiv. Ne plaši se nikakvih divljih životinja, vukova. Što kažu, mica, ali po potrebi opasan. Momak, da li verujete da ova kuca ima 70 kg? Jedan od većih primeraka ovde, preko 80 cm. Veran pas mnogo pomaže ljudima ovde, na primer kad idu u lov. On je ovčar, znači čuva ovce, ali njih, na primer, troje, četvoro mogu da napadnu i medveda. Vukove bukvalno sami rešavaju, nije problem. Ali kako je umiljat kad treba? Ono što sam zaboravio da vam kažem, da oni jedu dosta mesa, ali njihova ishrana nije bazirana samo na mesu, već miks povrća, mesa, mi zovu to kačamak ovde, da bude onako raznovrsno. Kada nema nikog, čuvaju i bukvalno teško vama ako hoćete da upadnete na tuđi posed. Ali kada su tu gazde, stvarno su najplemenitiji, najbolji ljubimci. Iako su veliki i ogromni, nezgrapni, ali su strašno umiljati. Došli smo na jednu od najlepših tačaka ovde u, da kažem, ovom šarskom kraju. Selo Brezovica, po kome je i sam ski centar dobio ime, se nalazi ovde tačno tik iza nas.
neverovatna je, ne mogu da vam objasnim kakav je ovo vidikovac, pogled 360 stepeni, magična je priroda, ljudi su gostoprimljivi, dolazak u ovaj šarski kraj, Štrpce, Brezovica, znači dobijate višestruko, dobijete gostoprimstvo, dobijete prirodu samo za vas. Nije onaj mas turizam da se napunite energijom pozitivno. Ovo kamera stvarno ne može da prenese ovu lepotu, ove vrhove, ovo je prava moć prirode. Da, nema zime za vladu ni. Dobro jutro iz Štrpca, dobro jutro sa Šar planine. Biram Štrpce kao moju bazu, zato što volim ovaj planinski kraj, nekako sam ga baš zgotivio. Ljudi su mi prirasli za srce i lepo se osjećam. Kako započeti dan u Štrpcu ako ne sa dobrim doručkom? Burek sa sirom ili što bi neki moji prijatelji rekli sirnica. Ajde da se odmah ne svađamo. Top. Pazite sad ovo. Cena goriva u Štrpcu. Dizel 1,39 evra, benzin 1,35. Uputio sam se prema domu porodice, jedni od najvećih proizvođača šarskog sira ovde, okolina Štrpca. Malo da naučim o proizvodnji i da vidim u čemu je tajna. Šarski sir, kravlji, sa obronaka Šar planina. Ono što je karakteristično, nisam znao da ima rupice, fenomenalan je. Boli glava. Proces pravljenja šarskog sira, ali ova prva faza. E sad, pazite ovo. Ovo je od juče sir, ovo je već ono odležalo. Pogledajte tu boju, kako se ona žuti. Ukus nenormalan, to mora da se proba. Ludilo mozga, ludilo. Ne može da se prekopira šarski sir, znači morate da dođete ovde, da imate krave, da muzete mleko, da bi napravili pravi šarski sir. A evo, ljudi su mi objasnili da ovde bukvalno svaka stavka je bitna. Od vode, vazduha, travke, čak i ovog potočnog kamena, da bi to bio ono što jeste šarski sir. Nadam se da ćete doći da probate ove delicije. Razmišljao sam dugo kako dalje da skrojim ceo put po Kosmetu i odlučio sam se da krenem prema Velikoj Hoči, Orahovcu, srpskim enklavama. Pogledajte ovu prirodu, ove četinare, ove vrleti, gdje čovjek nije uspeo još, hvala Bogu, da je uništi. Podseća me strašno na Aljasku, onako nekako moćna, sirova priroda, bez urbanog dodira. Put do Prizrena, ovako kad se spuštamo od Štrpca, je prosto neverovatan. Pogledajte ovaj, šta je ovo, kanjon, ovi useci, ovo je priroda baš odradila dobar posao. Smo ušli u Prizren,
to vam je od Štrpca lagana vožnja, hajde ne znam, da ne lupa mnogo, od pola sata, 35 minuta, stvarno po prelepom kraju. Dobrodošli u Prizren, u najlepši grad na Kosmetu. Pogledajte ovu lepotu. Prizren može da se pohvali sa mnogobrojnim istorijsko-kulturnim spomenicima. Jedan od njih je ovo neverovatno utvrđenje. Od crkve Bogorodice Ljeviške koja pod zaštitom UNESCO, prelepe Sinan Pašine džamije, crkve Svetog Đorđa i Svetog Spasa, slasnih ćevapa i dobrih baklava. Kaže, ovde popije vodu, sigurno se vraća u Prizren. To ćemo i mi da uradimo. Usput sam posetio Pećku patrijaršiju i manastir Visoki Dečani, koji su pod zaštitom UNESCO. Realno, Dečani su ostavili najdublji trag na mene, ali o tome ćemo nekom drugom prilikom. Zdravo, zdravo! Dobrodošli u Veliku Hoču. Trenutno se nalazim u vinogradima manastira Dečani. Evo, sada je sezona orezivanja vinograda. Uglavnom sorte su Vranac, Merlo, znači ta crvena vina. Ceo krajolik je, malo reći, prelep. Pogledajte vi kako ovo sve izgleda, okružen planinama. Posebna je neka energija, baš sam malo pre pričao sa čovekom. Ne znam do čega je, da li je do prirode, do ljudi, ima nešto. Ono što je interesantno ovde u Hoči, da kažemo ovde i na ovim proplancima oko Hoče, je da je klima božanstvena, da ima preko 250 sunčanih dana, što pogoduje naravno vinogradarstvu. Nastavljamo naš put prema Orahovcu, malo da vidimo kako ljudi žive tamo, čime se bave. Mislim, ceo ovaj kraj je bogat i vinogradima, i pre rata je ovde dosta bilo fabrika, tekstilne industrije, ekonomski jak kraj. Ljudi su zarađivali dosta, nisu uopšte ni planirali nigde ni da idu, jer su mogli da od svog rada da hrane svoje porodice i da lepo žive. Naravno, sad je situacija malo drugačija, ali počinju i mnogi vinogradi da se obnavljaju, da se produži ta tradicija vinogradarstva. Dobrodošli u Orahovac. Nalazim se ovde ispred crkve Uspenje Presvete Bogorodice. Kao što možete da vidite, sama crkva je od kamena, renovira se unutrašnji deo. U ovom delu Orahovca srpskom ima nekih 250 ljudi, a sam Orahovac je oko 30.000 stanovnika. Možda i najlepši kutak Orahovca, osnovna škola Dositej Obradović. Pogledajte vi ovu preslatku dečicu, kako se one igraju. Dobrodošli u Orahovac! Upoznao sam moje nove drugare. Reci mi, koliko je đaka u školi, jel ovde ima i gimnazija? Pa ovde od prvi do osmi ukupno je 35 đaka. A u gimnaziji ima 6. Šta radite? Igrate fudbal, košarku? Čime se zanimate? Pa, više igramo u košarku. Košarka je popularnija. Da. Jel idete do Prizrena neki put? Pa to? Idemo, da prošetamo. Po meni je Prizren možda i najlepši grad. Jeste, da. Baš jeste. Onako, svašta ima da se vidi. Da. Bio sam u Štrpcu, tamo imaju ovaj poznata i šarski sir. Jel imate vi nešto ovde da je kod vas karakteristično? Ima piće, vino. Vino? Vino i rakija, da. Ali dobro, to deca ne piju. Pa da, ali ovde se najviše proizvodi vino i rakija. Jel da? Da. Ovaj ceo kraj je poznat po vinogradima. Da. Šta radite u slobodno vreme kada se škola zatvori?
pored tog sporta, druženja, nečega? Pa to, šetamo, vozimo bicikle, da. Trenete, igramo košarku, fudbal. I ti najviše voliš fudbal ili... Ja, košarku više. Košarka, da, ovde je glavni teren da se... Ne, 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 imate dole, da, imam dole. Aha, u ovu kada u školi, da. Hoćete mi pokažete? Može. Ajmo da vidimo to. Prošle godine se napravi ovde koš, da smo sigrali tu. Pa morali smo da čekamo kola da prolaze. Aha, i onda ovde vas niko ne dira, ovde... Da, ovde niko, da. Ovde slobodno se igrate i to. Da. Ovde dole, ovde tu, tu je... Ali družite se posle škole, svi se druže, da, nema veze koji si razred. Dobar dan. Koji su vam omiljeni predmeti? Mene istorija. Istorija? Fizičko? Fiziku. Fiziku? O, bravo. Znači svako ima neku svoju ljubav. Gde fizičko imate? Imamo mrežu za odbiku. Aha. Pa igramo. Ajmo i gore što igramo što pa tu igramo se sa nasilnikom. Prošle godine trenili smo u školu fudbala Božu. Išli smo u Kragujevcu, Štrpče, Voraždavac, igrali smo fudbal. Turnire neke? Da, turnire, da. I to je nama značilo mnogo, što bar imam nešto da treniram. Tako je. Koliko često ima tih turnira? Pa... Ima par puta godišnje pa idete, da. Na pauzi, pa posle Vaskrsa krećemo. Ali dolaze druge ekipe ovde kod vas? Da, pa da, dolaze, da. A gde je taj fudbalski teren? Je li to ovde negde? U Veliku Hoči. A, u Hoči. Vatka Podosija kao rekao tu da će da, iza crkve da će nam napravi veliki bal. Da i s njimi možete da igrate, da. To je isto jako bitno. Da ne bude hladno, da. A da može da se igra. Da. A dobro, i kad hladno, na hladno. Ne može ništa da vas kreće. Družite se, volite se, podržavajte jedan drugog. U Orahovcu su svega možda dve, tri ulice ovde srpske. Ovo je posle ove glavne, Vidovdanske ako se ne varam. Spuštamo se, posle idemo ka albanskom delu. Došli smo kod mog drugara Džema, hostel ovde u Hoči. Pogledajte kako je ovo sve odrađeno. Prirodni materijali, kamen, drvo. Hajde da vidite kakav imate ovde smeštaj. Ono što mi se sviđa dosta ovde u Hoči, da ljudi imaju strašne ideje. Krenuo je projekat pravljenja muzeja vina. I ljudi su se organizovali i krenuli su u renoviranje i rekonstrukciju ove stare vinarije. Tihomir, on je živao sa još dve svoje sestre u Prizrenu, sve do krati kada se vojska u junu povukla. On je posljednji pravio, znači još pre 30 godina, vino ovde. Ali onda 1. septembra 99. godine pokvario mu se telefon i otišao da prijavi kvar telefona i nikad se više svojim sestrama nije vratio. Kidnapovali su ga i do nadana se ne zna gde je njegovo telo. Ovaj muzej će biti uspomeno na tu porodicu Petranogića, na tog Tihomira koji je kidnapovan. Znači ovo je njegova slika 1. septembra 1999. godine. Ovo je slika njegovog oca Uroša. Ostala je jedina živa njihova sestra u Beogradu, ona je u Beogradu, ali eto ona je našem udruženju organizaciji Biser Metohije ustupila na korišćenje i meni kao
onom ko vodim tu organizaciju na korišćenje, znači da ovo sve rekonstruišemo, obnovimo. A ovo je najstariji dokumenat. Gdje se spominje i Velika Kočova, jedna samo kopija, dobili smo kopiju iz 1998. godine. Osnivačka Hilandarska povelja. Kada je Stefan Nemanja zajedno sa svojim sinom, Svetim Savom, osnovao manastir Hilandar, on je Veliku Koču zajedno sa još 8 okolnih sela darivo manastiru Hilandar, da to bude metoh manastirski i on je tada dva vinograda Stefan Nemanja zasadio u Velikoj Koči. Kasnije su svi njegovi potomci uvećavali taj metoh, te darove, širili te prostore i tako da je cijela ova regija dobila razvoj Metohije. Tako da je danas Hilandar nema više svoju imovinu u Koči, ali je te posljednji Hilandara preuzeo manastir Dečani, tako da ima danas preko 10 hektara dečanskih vinograda i dečanska vinica. Tako da se danas dečansko vino proizvodi ovdje u Velikoj Koči. A ovo će biti, znači, taj muzej za posjetioci, jedan degustacioni centar, gdje će ljudi moći da vide kako se nekad proizvodilo vino, ove stare predmete, stara burad, a na gori vino će biti arhivski deo, da ćete svi ti stari dokumenti, gdje se spominje povelje, preko 10 hilandarskih povelja gdje se spominje Velika Koča, onda dečanske povelje, devičkih katastih. Sve će biti gore izloženo na gornjem spratu, tako da će biti jedan fenomenalan objekat. A dobili smo pomoć najprije Ministarstva kulture malo Srbije za izradu projekta, a kasnije grad Torino, region Piemonta se uključuje strana italijanski donatori, tako da smo već neki novac kupili i da krećemo u rekonstrukciju. Prva faza radova, ako Bog da, trebalo bi, malo je ambiciozno, ali za sve te vrače 14. jula da bude otvaranje prvog nivoa samo, znači prve faze podruma, toaleti i da se tako da mogu već gosti da počnu da dolaze, a kasnije će gore da se sređuju sprata. Ima posla, ali bitna je ideja koja će se pre ili kasnije realizovati. Ono što je karakteristično za Koču nije samo vino, već i crkve. Ovdje je 13 crkava iz srednjeg veka. Ključ crkve Svetog Nikole. Zavu sam zasigurno zna da je zadužbina Gradislava Sušenice. Znači tu su predstave Svetog Nikole, Svetog Simeona i Svetog Save i Bogorodice sa Hristom. Evo je stara vodenica u onom izvornom obliku. Idemo sad u najpoznatiju vinariju ovdje, vinarija Petrović. Znači, vinarija Petrović još od 1911. godine imamo najstariji dokumenat, znači tog perioda. To je ova turska tapija koju smo 2012. godine preveli. I to je znači tapija koja govori o granicama naše vinarije, opisuje našu vinariju. I ono je, znači, za vreme sultana Mehmeda V. Rešada. To je posljednji sultan koji je posjetio Kosovo i Metohiju 1911. godine pred Balkanske ratove. I, znači, od tog vremena, pa sve to do dana današnjeg, sa prekidima malim za vreme komunizma, naša vinara je pravi vino. Najveća proizvodnja, kažu da je bila između ta dva svjetska rata, kad je Vranac, Prokupac, imamo nešto o Grašavine, Svendirjevku, i utrudimo se da što više pravimo vino tih domaćih sorti, grožđa, autoktonih sorti. Uglavnom sad vina prodajemo ovdje gostima, turistima, tako da imamo nekih 5 soba za smještaj i salu za goste gdje oni mogu da odmore. I tako da eto sad se time bavimo i... Etnoturizam. Etnoturizam, da, verski. Da kažemo verski, pošto ima crkava, seoski, pošto smo selo, i vinski turizam, pošto imamo vino. Svi su se skupili, od istoka do zapada. U vinari Petrović možete, boga mi, lepo da uživate u njihovom dvorištu vinu. I sad imamo ovaj degustacioni deo.
I da probamo prvo moje metohijsko vino. Kao duša. Klizi. Ne znam da li je to samo do vina ili celog ambijenta. Živa vina. Koliko su ljudi ovde organizovani, oni imaju svoju prodavnicu suvenira. Naš udruženje koje je Biser Metalki, smo stavili neke proizvode koje mi eto, štampamo, naprijed majice sa motivima velike hoče, neke povelje, magneti, šolje, ali stavili smo i proizvode i drugih ljudi koji se bave suvenirima. Sav novac od prodaje, na primjer, ovih majici mi radimo za neke akcije. Tako da je, na primjer, ova majica rađena za rekonstrukciju krovnih konstrukcija, znači za ove stare kuće gde su krovovi propali, da saniramo da koliko toliko sačuva da ne ulazi voda unutra. Si rekao da se ovo zove? Ovo je šaralajka i od te šaralajke znači kada se našara jaje, to je čuvena hočanska tehnika, će ispadne ovo. Tako da su to za Vaskrs, sva jaja u hoči su mala umetnička dela. Pogledajte ovo ljudi, medvedi. Na putu nazad, neposredno pri ulazu samo Štrpce, izleteli su nam ovi drugari. Mece! Pompezni novinski naslovi znaju često da nas uplaše i odvrate od određene destinacije. Na početku videa sam napomenuo da je ovo moja druga poseta Kosmetu u poslednjih 6 meseci. Nisam imao nikakvih problema, vozio sam svoj auto, uživao sam i dosta sam naučio o mestima u kojima sam boravio. Jedino što mogu da vam dodam na samom kraju, dođite na Kosmet i doživite ove lepote svojim očima. Ako vam se svidio video, share, like, zvonce, subscribe. Vama jedan sekund, meni mnogo znači.